igrati moderan balet, zato što to treniram već dugo godina. Primila sam pesmu na engleskom, to je moja pesma i tekst i muziku sam smislila, zove se You Can't Fix Yourself by Breaking Someone Else. Uz to sam snimila i matricu i sviram klavir dok pevam. Za večer sam pripremio Justin Biebera, As Long As You Love Me. Došla ovde isključivo da bi se zabavila i zato što volim da pevam. Pa radi zabave i da pokažemo šta znamo. Učešće predstavlja kao neku zabavu, iskreno ovde sam samo došla da se lepo provedem. Nije mi bitno da li ću da pobedim ili tako nešto, meni bitno samo je da otpevam ono što imam.